I mi sve pitanja gledalaca uvek izazove veliku pompu među zadrugarima, ali i gledaocima. Tako je bilo i ovoga puta, a naročito kada je Maja Marinković dobila pitanje. Zašto ne objasniš Anđeli da ti sve radiš iz zadovoljstva i da tebi ne treba reality priča? Ti jedan pogled na Joška i eto te u temi, glasilo je. Nije meni potreban reality posle 5 godina, ja sam sebi izgradila da li po lošim ili dobrim stvarima, ali to sam ja. Svako ko može da pomisli to, meni Zveki nije igra. Ne vodim se time da li ću biti loša ili dobra, sve radim onako kako osjećam. Malo mi vređa inteligenciju, baš će Maji da treba reality. Smešno zvuči. Nisam ja neko ko je amater, niti sam došao da budem saksija, ja sam to što jesam, rekla Maja. Anđela, da li se i dalje držiš stava da je Zvezdan bio tvoj život i tvoja ljubav, a Maji samo reality, upita je Darko. I Mensur je bio samo drug, i meni se klelo u porodicu i brata da je nije bio jebač, budalo. Šta ja menjam ići u time kada je mene neko gledao u oči i lagao me, upao je Zvezdan. Ja sam samo rekao da mislim da nije imala sa Mensurom ništa, rekao je Mića. Anđela, ako se nisi jebala, nisi se jebala. Ponovila sam da se meni Mensur zakleo, rekla je Milica besno na Anđelin zahtev.